Zaista je dobar Bog prema Izraelu, prema onima čistog srca. A ja, zamalo mi noge ne posrnuše, zamalo se ne okliznuh koračajući, jer sam zavideo bahatima gledajući blagostanje opakih. Nikakvu patnju ne trpe, telo im zdravo i snažno. Nemaju briga kao drugi, niti ih ljudske nevolje pogađaju. Zato im je oholost ogrlica, nasilje odeća koju oblače. Oči im podbule od sala, srce im prepuno izmišljotina. Izruguju se, govore pakosno, nadmeno prete tlačenjem. Ustima prisvajaju nebesa, a jezikom zaposedaju zemlju. Zato se narod njima okreće i njihove reči guta kao vodu. A oni govore, otkud Bog zna šta činimo? I, zar Svevišnji ima znanje? Eto takvi su opaki, uvek bezbrižni, bogatstvo gomilaju. Uzalud sam čisto srce čuvao i ruke prao u nedužnosti. Povazdan me pogađaju nevolje i kaznu primam svakog jutra. Da sam rekao, i ja ću govoriti tako, izdao bih tvoju decu. Ali, kad sam sve to pokušao da razumem, suviše teško mi je bilo dok nisam ušao u Božje svetilište. Tada shvatih kakav im je kraj. Zaista, na klizavo mesto ih stavljaš, u propast ih obaraš. U jednom trenu propadaju, do kraja zbrisani užasom. Kao što čovjek zaboravi san, kad se probudi, tako ćeš i ti, Gospode, zaboraviti njihov lik kad ustaneš. Kad mi je srce bilo čemerno i misli ogorčene, bio sam bezumnik i neznalica. Živim će beslovesno pred tobom, ali ipak sam stalno s tobom. Ti me za desnicu držiš, svojim savetima me vodiš, a na kraju ćeš me uvesti u slavu. Koga ja na nebu imam osim tebe, a uz tebe ništa mi na zemlji nije milo. Zanemoćati mi može telo i srce, ali Bog je snaga moga srca i moj deo doveka. Propašće oni koji su daleko od tebe, ti zatireš sve koji su ti neverni, a za mene je dobro da budem u Božjoj blizini. U Gospodu nalazim utočište. Pričat ću o svim tvojim delima